I evo, ponovo, problemi. Iz nekog razloga. Prestali su sa radom ventilatori. Iz nekog razloga morat ću da menjam kompletnu prednju ploču. Ali ću sada da je malo bolje modifikujem. Kao što vidite, ponovo sam sve rasturio. Nema prednjine. Di je beše prednjina? Negde sam je stavio. A to negde jedino znaju popovi. Evo je. Vidite. Taman sam je lepo izdizajnirao, lepo, sve lepo i logo je tu i sve. I mudo. Sad ćemo da pravimo novu, ali ću da stavim jače ventilatore. Evo su ovdje 3 komada. Na ovom postolju. Sad ćemo da stavimo jače ventilatore, ali da bi stavili jače ventilatore, trebamo ponovo da napravimo ploču. Ali ćemo sada ploču malo bolje da modifikujemo prednju. Sa strane ima ova čuda muda, a prednja mora da bude malo lepša. Sad ćemo malo da uključimo i Arduino i svašta nešto da to funkcioniše. Tako da se bacam na posao da dizajniramo novu prednju ploču.
I evo sad ovdje imamo specijalne alatke za specijalne namene. Sad ćemo ova mala čuda da ubacimo u ovo kućište da bi zašrafili pločicu, zatvorili i odradili. Treba da zamenimo na ovu lebilicu ovaj deo, da stavimo ovaj tanji, da bi mogla ova matica lepo da uđe. Tako da sad pravimo kućište. Ne bi ja bio ja kad ne bi uradio ovako nešto. Imam kevicu neku ludu, to smo odradili. Što radimo? Palimo. Njegovo visočanstvo uve laser. A ćete vidjeti kako to čudo radi. Ćemo ovu kuticu da stavimo ovdje. I da odradimo taj logo. I ovdje smo spremili jedan display. Oznaka je 1602A, verzija je 5.5. Za Arduino, naravno. Ovdje je pločica i kablovi. To nam je potrebno da omogućimo, da, još šta nam treba ovdje. Treba nam jedan da ne bude samo da nam ovo treba. Treba nam jedan potenciometar. Vidjet ćete čemu on služi. Potenciometar je za sam display, da bi display mogao da funkcioniše. Treba nam jedan potenciometar i treba nam jedan termostat. Pa nije termostat, ovo je detektor ili ti senzor temperature. Tako da su to stvari koje su nam potrebne da bi ovo povezali. Sada šta vezujemo? Prvo, treba nam duži malo kablovi, pošto vidjet ćete gdje ide display, a gdje će biti Arduino. Tako da nam trebaju malo duži kablovi da bi ovo vezali. I sada nećemo da pričamo, samo ćemo da radimo.
I evo, nakon 3 dana i potrošenih kilo živaca, sklopio sam ovo čudo. Malo je u neredu s ovim žicama, ali u svakom slučaju onu svrhu koju treba da ima, ima je. Nema je. Još jedna žica ispala. Ove su žice toliko sranje da vi ne mogu da vam objasnim. Ali to je za ovaj đavo, za kontrast. Kontrast smo sredili, tako da to ne treba. A ću da uključimo i sad ćete vi da vidite šta on pokazuje ovde. 20 stepeni, sad otprilike u radionicu. Tu je negde blizu mene ovaj čitač, ali eto. To je to. Sad idemo to da ugrađujemo tamo u ploču. Došlo je vreme da vam pokažem šta sam uradio. Evo ga, narode. Malo je u prašini, malo ovaki, onaki. Ali mozak mu tu, samo još da mu dam srce. Kao što vidite, evo prenjina, temperatura unutra, simboličnih, pičku maternju ova kamera. Temperatura unutra, kao što vidite, je 19,2. Tako da nemam problema što se tiče temperature. Uradio sam malo led da se vidi unutra kad se pretopi sve. Što se tiče kućišta, kućišće je izvanredno. Mobilno je, što je najbitnije, može da se nosi. Sada se, ljudi, bacamo na žice, kablove, da mi ovde provedemo struje i sve ostalo za ovi volani, monitori, komande, da vidimo gde ćemo tastaturu i maus i tako dalje i tako bliže. Ostalo je to još, pa da napokon sednem i isprobam. Jo, majko moja, vata me jeza. Napokon sednem i isprobam ponovo, da vidim da li smo sada uradili kako treba, ili sam se opet izjebao. Tako da, ljudi, update uskoro. Vidite, u formulu ovdje, a? Nema zajebancija. Vidite, s one strane šta ima. Vidite ovdje. Racing Sim. A? Šta rade laseri i ploče? Nema zajebancija. Update uskoro kasnije. I evo problem u prvom testu. Naišli smo na veliki problem. Nema ništa više. Digli smo auto na dizalicu. Znači da vidite u čemu je problem. Evo ga, ljudi, problem, evo ga. Ljudi, rasema, ljudi, problem, la rekord, red light, la rekord, jebalo mu mater. Evo ga volan, ima struju. Ljudi, da vam kažem čemu je problem. Sad ću da vidite vi o čemu je problem. Prvo, štampanje ovih stvari sam poboljšao. Imao se jedan pametan komentar gdje je čovjek rekao: jebi ga, kad čovjek nema iskustva s ovim stvarima. Ne punim ga kompletno, ali treba mi 500 sati. Ali
da ga punim maks koliko može. Nije maks, 70%. Tako da ovi đavoli, baš sam ga otvorio da vidim kako je punjenje ovde. Evo kako je punjenje do mojega i nazad. Ali pogledajte kako je punjenje ovde. I ovo. Skoro pa ga puni kompletno. E sad, da objasnim u čemu je problem. Razlika je velika između ovog i ovog dela. Vidite, i ovaj punjenje njegovo je isto ko onaj malo pre. Ništa. Ali, nije problem u tome. Problem je u nečem drugom. Sad ću da vam objasnim ja u čemu je problem i zašto je meni to dođe do zamora materijala, to jest lomljenja. Evo ovako. Što rekao jedan u komentare, nisam mogao nažalost, da ga ostavim da stoji u komentarima, jer je bilmez. I kaže, ovo se stručno zove ovako. Ovaj nema kao pojma. Ovo se stručno zove ovako. Druže, da, to se stručno zove tako. Ali druže, dečko, kogod da si, ja nisam učio školu, jebote, tuta bugarin. Pa da znam stručne nazive. Sam čovjek, samuk. Šta vidim, hoću da napravim i to je to. Kakav problem? Sad ti meni školski naziv, ne znam, relej, nije relej. Relej, modul, džoka moj. U redu, modul. Ja nisam išao u školu da znam da se to zovem tako kako se zove. Ali znam šta trebam da tražim. Vidim na internetu da sam budala. Razumeš? Ali toliko o tome. Kad ne može da ti nađe zamerku, pa onda traži zamerku da ti nađe negde ne. Eto, našo je. Suština priče je ova. A ću ovo da vratimo dole na prvobitni položaj. Da vidite vi u čemu je problem ovde. Ovo ima vrtim do ujutru ovako. Čekaj da okrenem kameru, ne znam ni da li se vidim, ni da li se vidi sve što radim ili ne vidi se. Evo ovako. Suština priče cele. Ajde, ovako. Ja sam mislio da znam da pojasnim, ali ne znam. Ajde, ovo je dugačko, predugačko. Ali, šta se dešava? Zašto mi se slomi taj deo i zašto puca i zašto izađe iz tog đavola? Upravo zbog toga 50 cm je kućište za nogu. Znači, ukupno, hajde, nije ni 50. Šta se dešava ovde? Cev. Ukupno je 49. Do gornjeg dela, naravno, do ovog. Aj, mogu i ovako da merim. 50,5. Ali to je malo. Zašto? Dole, na cev, stavio sam ovo, jer nisam znao čemu je problem. To je stojalo tu kao graničnik. Znači, cev, ova voljica i cev, mogu da uđu u ovaj ležaj. Sad ću počnem nazive stručne da govorim za ležajeve, da me ne jebu ovi znalci. Evo ovaj. Znači, on stoji tu na cev. On dolazi tu na cev. Tako. I onda dolazi ova kutija ovde i tako dalje. Međutim, šta se sad dešava? Pratite me.
Kad ja udarim ovdje graničnik na ovu cev, cev gore može da ide samo do graničnika. Znači, ona sad, na primjer, zapamtite sad ovo je cev i sad cev ide gore. Op, i ovaj đavo udara ovdje i ne damo više da ide gore. A on je, ajde sad ovako, a on je došao za debljinu toga do ovog dela. Evo gledajte sad. Znači on je došao dotle, ali ovdje je udario u graničnik i dalje ne može. Međutim, šta se dalje dešava? Ovaj ne osjeća otpor veliki, zato što je ovo piece of shit. Parče plastike i on i dalje mota i vuče ovo gore, dok ne dođe na nulu ovdje. I tako se desi da mi tu polomi. Vidite. Znači, šta je bitno? Da cev bude duža, da noga fizički stoji napolje, a da ovaj gore skroz bude. To je suština. Znači, on udara gore, a noga da ima lufta i onda mi ovo govno ne treba. Ovo govance mi ne treba od graničnika, nego sam glup. Tako da sada radimo duža cev, vraćanje na nulu, postavljanje ovdje šrafova, da ovo drži. Ovo ne znam kako se zove, stručni naziv je. I to je to. Jedna noga odrađena. Skinuo sam obe. Obe leve mi nastradale. Skinuo sam obe leve. Ću da ih zamenim. Pa ću da zamenim i desne. Jer neću da... Desne nisu stradale, ali neću. Zapravo, možda... A neću, ne želim, hoću da ih zamenim. Hoću da napravim ove ovakve. Vidite vi koje je ovo čudo. Šta radi mali? I ja bez ko ništa. Ko livnica. Tako da ljudi, glava me boli od razmišljanja, od neznanja. Zapravo nije od razmišljanja, nego neznanja. A ja se izvinjavam ovim stručnom kadru. Izvinjavam se stručnom kadru zbog neznanja. Sljedeći put kad pravim video ću da pišem sve, ću nađem kako se zove koji deo ima, da toliko celu noć da ja te delove govorim u sebi ću da ih držim pod glavu, da ih sanjam, da bi ujutru ustao i da bi znao koji s puške, koji su to delovi, di što šta rade. Druže, ja sam našao rešenje za sedište. Pokazao sam kako deo izgleda. Zato sam ga i pokazao. Da znam kako je, ko je, šta je i šta taj funkcioniše, kako funkcioniše, to znam. Ali da znam šta je, ko je, ne bi vam pokazao sliku, ne bi vam stavio to, nego bi vam rekao, to je to i to i vi to radite, uzite ako hoćete. Ja sam našao na internetu kako oznaku ima tačno taj deo, tako sam i stavio. Tako da, jebem majku. Pa bre, šta da vam kažem, zamerajte. Kaže, neko je drugi to smislio, on samo to prezentuje. Žao mi je što ti ima takvih razmišljanja. Prezentujem ja. Drugi je smislio. Znaš, kad bi ovo još bilo gotovo da je to tako. Da je drugi to smislio, ja sam prezentovao. Naravno da ima na internetu, ja sam to video. Ali ne, rekao sam vam, ima na internetu, nema nacrti za to. Morate sami, evo, to je problem, to je jedan od problema koji zato što radiš sam. Da je to u nacrtima, da je to inženjer neki ili ljudi koji to s tim se bave robotikom, tim stvarima, da sam pokupio nacrte, ja bi to iz koji šale, pa spakovao noge, zdravo doviđenja. Ja sam zeznao s tim nogama, bre,
Koju imam đavobre, rasturam ih 4-5 puta već. Nije tom zajebancija da se rastura ovakva stvar i da se traži gde je problem i kako da naćemo rješenje. Ne, ja sam to pokupio, kao ja to prezentujem, ali neko iza mene tu ima u radionicu, pored mene, neko koji mi govori šta ću da pritisnem. Znaš kako, nekad ne može da se pomire ljudi s tim da buba, izbubao mozak u školu i na kraj stolime Bojko. To sam vam rekao. Ne mogu da znam stručne nazive, nisam išao u školu za to, jebi ga, stvarno, to, mislim, ajde, nisam išao u školu, nisam se bavio time, da sad evo sad već, kad napravim jedan, pa da napravim tako 5 simulatora, ja ću da znam koji, one stvari, sve delove na pamet. Ali, brate, pravim prvi put u životu nešto. I sad doćeš da znam prave nazive svih stvari. Jebem u dupe da ga jebem. Kad vidiš da sam pogrešio, ispravi me Sale Buzdovanu, ili kako napiši mi, kako se to zove, nemoj ti mi držiš sad predavanje kao sad. Ispilio si se juče i sad mi držiš predavanje kao stručni naziv tog dela je ta i ta. Stručni naziv tog dela. Ok, lepo, hvala na informacija. A to da mi neko sad stoji iza mene ovdje u radionicu i sad kaže, ej, to pretisni, tu gurni u tu rupu, ovo zašrafi, pa mu dari pecku kao nije dobro i tako da. Mante se bre ljudi koji imaš kurac. To je to.